Dobroveče. Evo nas sa jednom jako interesantnom pričom. Meni u stvari velika čast što ću moći da ugostim ovakvog specijalistu, sagovornika, ženu borca za sve nas, nekog ko se bori, ko priča, ko nestaje, da saznamo mnogo štošta, da živimo kvalitetnije i da malo više vodimo računa o našem životu. A to je doktorka Danica Grujičić. E sad ovako, neurohirurg, načelnica odeljenja za neuroonkologiju, Klinički centar Srbije, je li tako? Tako je. Redovni profesor na Medicinskom fakultetu, ja sve moram ovo da ispričam. Tako je. U Beogradu, predsednik Humanitarne organizacije Zdrava Srbija, predsednik Komisije za psihoaktivne substance Ministarstva zdravlja. Tako je. Mnogo funkcija, doktor. No dobro, idu jedno uz drugo, a vama veliko hvala na ovako lepom predstavljanju. Ja prvo moram da kažem za moje gledalce, ja sam oduševljena prvo vašim stavom, vašim govorom, velikim srcem i ono što je najbitnije, a to je iskrenost. I to je ono što mene tera kao nekog građanina da vas slušam i da vam verujem, to je to što ste vi iskreni. Ne samo kao lekar, već ste iskreni kao čovek, iskreni ste kao ćerka, kao sestra, kao prijatelj veliki, eto ja to sve moram nekako da stavim u jedno. Znate kako, ja radim težak posao. Neurohirurg biti, morate da budete potpuno posvećeni. Odatle ta iskrenost, prvo tako sam vaspitavana, a s druge strane posao mi je mnogo u tome pomogao. Ako hoćete dobro da radite svoj posao, tu nema mesta za prevaru. Ako krenete da lažete, da izmišljate, da smišljate ovde ću reći ovako, onda ću reći onako, onda se vi tu izgubite. I ja jednostavno ne želim da na laži gubim svoju energiju, niti sam to ikada htela. I eto, s jedne strane vaspitanje roditeljsko, a s druge strane posao kojim se bavim, jednostavno ne možete da budete drugačiji, ne možete da budete neiskreni. Koliko ste se naučili da se borite sa bolom? Jer nije lako kad vidite dete koje je obolelo, nije lako kad vidite nekog tinejdžera, mladog čoveka, pa kad vidimo i stare ljude, kažem uvek, pa mogli su, to su kao moji roditelji, mogli su još neku godinu. Tako je, znači ja sam neko ko smatra da ne postoji emocionalna distanca prema pacijentu. Vi morate u jednom trenutku biti objektivni. Da li ćete svojom intervencijom i svojim lečenjem da mu pomognete ili ćete mu otežati ostatak života ili otežati njegovu bolest. Znači, s te strane morate biti objektivni. Međutim, ako je vama sve jedno, ako ste vi emocionalno toliko udaljen od svog bolesnika, onda vi ne treba da se bavite medicinom. Naravno da su najteže sa decom. I verujte mi, treba jednom, meni je žao što nikada nema kamera na našem dečijem odeljenju, kada stigne rezultat da je tumor dobroćudni i da smo mi operacijom završili lečenje, vi da vidite tu radost sestara, spremača, lekara, znači svi se raduju, raduju se roditelji, čak i one dece koja imaju zloćudnu bolest, raduju se što je to neko drugo dete ipak uspelo da se izleči. Tako da deca su naravno onako najosetljivija i svi smo prema njima najosetljiviji, ali oni su nekako i najhrabriji, možda zato što ne znaju šta ih čeka, oni to jednostavno vam se prepuste i utoliko imate veću obavezu da budete, da im date sebe. Što se tiče ostalih pacijenata, nažalost sve više i više mladih, nažalost sve više i više ljudi koji vam dolaze zbog jedne bolesti, a vi im onda otkrijete da imaju 3 ili 4 ozbiljne bolesti za koje ne znaju, i onda naravno počnete da se pitate gde je tu zdravstveni sistem, gde smo zakazali, i posebno ja sam takođe osetljiva upravo prema starijima. Verujte mi da neki put se dešava da naši stari sugrađani izgube glavu zbog neke banalne infekcije, samo zato što niko ne želi da ih primi 2-3 dana u bolnicu, da ih oporavi malo infuzija, malo antibiotika, to je sasvim dovoljno da oni mogu da nastave da žive najnormalnije svoj život. Znači, mislim da u tom odnosu prema starijima u zdravstvu treba da se ugledamo na Izrael. Najbolju gerijatriju na svetu ima Izrael i ja pozivam svoje kolege koje se bave gerijatrijskom medicinom da pogledaju šta ti ljudi rade. Tamo vam je odnos prema čoveku koji ima 93 godine kao i prema detetu koji ima 7 godina. To kod nas nema. To moramo da napravimo iz prostog razloga što nismo mi bogovi. Nama je dano da pomognemo nekom čoveku koji se razboleo, a ne da kažemo, pa dobro, on ima 75 godina, pa šta ako ima 75 godina, nek živi 105 godina. Nas i onako ima malo. Znači, mi treba svačiji život, koliko god možemo, pogotovo ako je on kvalitetan, da sačuvamo. Prema tome, mislim da dolazi vreme kada ćemo morati da promenimo svoj odnos prema starijim sugrađanima. Ja sam negde odrastala u nekom vremenskom periodu kada
smo znali da ćemo dobiti boginje, da ako odemo možda dobit ćemo vaške ili šugu ako ne vodimo računa, i nadam se da ste i vi isto tako na jedno detinjstvo imali. Ako sam, boli me stomak, pokvarila sam želudac, jela sam previše slatkiša i čokolada i nisam negde bila upoznata šta znači karcinom, nisam bila upoznata sa tom nekom vrstom da ako dobijem tu bolest da ću umreti. Sada kada pogledamo našu decu, većinom naših mladih ljudi znaju šta je karcinom, znaju koliko je to opasna bolest i sve više deca se negde edukuju, stalno istražuju i imaju strah od toga šta ako mi se desi. Koliko mi kao narod, kao nacija, možemo da radimo na tome da to poboljšamo, s obzirom da se sve to pojavilo počeši od 99. godine i tu negde kreće briga svih nas? Naravno, malih bolesti je bilo i pre 99. godine. Problem je u drastičnom porastu, posebno leukemija i limfoma 2006. godine. Znači, to je takav skok bio u broju i u mortalitetu, znači smrtnosti tih, znači da su i agresivnije bile te leukemije, da vi jednostavnim porastom od 19% na godišnjem nivou malignih bolesti koje je karakteristično za Evropu, za Ameriku, za sve zemlje, ne možete da objasnite. Ovo namerno kažem zato što tako pokušavaju da objasne neki naši profesori, stručnjaci i tako dalje, da zapravo negiraju da postoji epidemija. Naravno da nema epidemije malignih bolesti u onom klasičnom smislu, ali zašto su mladi toliko sada zabrinuti za karcinom i zašto su tako dobro informisani? Pa zato što vi više u Srbiji nemate porodicu u širem smislu koja nema nekog obolelog od maligne bolesti. Vi imate kardiovaskularne bolesti kao još uvek glavni razlog umiranja u Srbiji i razboljevanja. Na drugom mestu je sada onkologija. Samo je pitanje vremena, s obzirom na sve tehnološke uslove koji su zaista dobro, na neki način, i ispraćeni u Srbiji kada je u pitanju kardiovaskularna bolest i stavljanje stentova i ta interventna kardiologija se sada radi u sekundarnim zdravstvenim centrima, znači ne samo u tercijarnim, postaje dostupno lečenje u tom smislu stavljanja stentova, pravovremenih koronarografija itd. Mi ćemo, ja se nadam, vrlo brzo doći u situaciju da se kardiovaskularne bolesti postavljaju na drugo mesto, a zapravo maligne bolesti, od kojih vrlo često nema izlečenja, dolaze na prvo mesto. Međutim, maligne bolesti i njihovo lečenje pre 30 godina kada sam ja počela svoj staž i maligne bolesti danas, to su dve potpuno različite stvari. Danas maligne bolesti postaju bolesti sa kojima možete da živite. Postaju hronične bolesti kao što je u 19. veku bila tuberkuloza. Vi niste imali lek protiv nje i ljudi su iskašljavali krv, ali su živjeli godinama. Oni jesu slabili i jeste im se smanjivao kvalitet života vremenom, ali su živjeli sa tom bolesti. Šta je danas karcinom dojke? Sa svim ovim lekovima koje te žene piju, sa svim načinima lečenja koje danas imamo i u Srbiji, to postaje hronična bolest. Žene žive po 20 godina čak i kada se ta bolest otkrije sa metastazama. Ako ste rekli dojku, da li znate da masovno žene rade mastektomiju? Znači, iz tog razloga da ne bi došlo do toga da se to proširi, čak i ako im se kaže da imaju hormonske čvoriće, da to može da se prati, da može da se povećava, ali da ne može da bude kancerogeno, one se ipak odlučuju da to ostrane, da stave implantante i da negde kao, eto, kažu, ja sam sad mirna, to ne mogu. Postoji nešto što se zove genetsko opterećenje. Znaju se tačno koji su faktori rizika i zašto nije jednak faktor rizika kod jedne i kod druge žene. Znači, ako vi u porodici imate najbližu familiju koja je imala karcinom dojke, ako ste rano dobili menzes, kasno ga izgubili, ako niste rađali, verovatnoća da ćete dobiti karcinom dojke veća. Međutim, ne zaboravite da je broj novoobolelih žena u Srbiji 4000 na godišnjem nivou. Znači, mnogo žena ima koje nemaju karcinom dojke. Šta je važno? Važna je preventiva, jer kada vi uhvatite, da tako kažem popularno, karcinom in situ, znači na samom njegovom početku, ako redovno idete na pregled, ako znate da se sami pregledate, ako verujete svom lekaru, ako on zna vašu porodičnu anamnezu i zna koliko često treba da idete na te preglede, onda je izlečenje 90% i nešto. Znači, vrlo je važno na vreme otkriti bilo koji oblik maligne bolesti. Ali na to moram da se okrenem. Kada kažete povezanost genetski karcinom dojke, negde smo kao žene počele mnogo onda da razmišljamo, ja sad imam, moja majka imala karcinom dojke, dobit ću ga možda i ja. Ne mora da znači. To, ne mora da znači. Možda ste
pod povećanim rizikom, ali to ne znači 100% da vi morate da obolite. Kao kod, recimo, imate jednojajčane blizance. Dobro. Jedna sestra oboli, druga možda nikada ne oboli. Verovatnoća da će ona oboleti je jako visoka, 80%, 90%, ali uvek postoji onih 10% da možda neće oboleti. I zato je važna preventiva. A što se dešava sa onim oboljenjima kada moja majka umre od karcinoma pankreasa? Od čega ja onda trebam da se čuvam ako genetski mnogo ličim na nju i ako možda imam mnogo više osobina nego što je potrebno? Generalno karcinom nije nasledna bolest, sem kada se radi o određenim genetskim anomalijama i bolestima kao što su recimo neurofibromatoza, tuberozna skleroza, zatim različite vrste genetskih bolesti koje su praćeni pojavom u toku života tumora benignih, malignih, u nervnom sistemu, van nervnog sistema i sl. Znači sve ostalo, ne može se reći da ako je vaša majka imala karcinom pankreasa, da ga obavezno morate i vi dobiti. Šta je poenta? Poenta je u tome da se organizuje drugačije zdravstvena služba u Srbiji. I to je nešto, vi ste pomenuli organizaciju Zdravu Srbiju. Zadatak koji smo mi stavili pred sebe jeste da se napravi jedan detaljan plan reorganizacije, prvenstveno primarne zdravstvene zaštite. Da ne bismo imali diskusije da li je kanabis lek, da li treba vakcinisati, ne vakcinisati decu, mi moramo vratiti na određeni način poverenje stanovništva u lekara. Lekara koji je obrazovan, lekara koji je otvoren za različite vrste lečenja. Mi svi znamo da nana i kamilica imaju svoje povoljne efekte, ali isto tako lekara kome će pacijent verovati. Kakav je to lekar? To je porodični lekar. Mi smo to izgubili. Naše kolege, moje kolege koje rade u primarnoj zdravstvenoj zaštiti, izabrani lekari, oni su za mene zaista mučenici. Šta znači norma da on mora da pregleda 30 bolesnika taj dan? Pa to je neljudski, on ne može da se bavi onim što je njegova glavna uloga, a to je zdravstveno vaspitanje stanovništva i preventiva. Kad će da se bavi? Znači, mi moramo tim ljudima pustiti da oni sami organizuju svoje vreme. I kako ćemo videti uspeh njihovog rada? Pa upravo tako što ćemo na vreme otkrivati bolesti i što nećemo morati da dajemo jaku, citostatsku, tešku terapiju i tako dalje, nego ćemo završavati sve sa nekakvom hirurgijom, nekakvim zračenjem i sl. Prema tome, mi moramo naći načina da reorganizujemo zdravstvenu službu, pogotovo u ovoj situaciji u kojoj se danas nalazi naše stanovništvo. Mi smo jako bolestan narod. Znači, ja to odgovorno tvrdim. Ja sam kliničar i evo sada kod mene na odeljenju imate troje ili četvore ili petoro ljudi kojima moramo da odložimo jednu standardnu operaciju zato što nisu znali da imaju bolesne bubrege, da imaju bolesno srce, da razmena gasova u njihovim plućima nije adekvatna. Oni jednostavno nisu imali jake tegobe. A da imaju sistematske preglede, da imaju svog porodičnog lekara koji zna njihovu porodičnu anamnezu, koji će reći, molim te, ti ćeš sada da dođeš kod mene, svake druge godine moram da ti uradim to, to, to i od analiza. Drugo, jako je teško doći do specijaliste. Porodični lekar treba da bude taj koji će odabrati kod kog specijaliste će poslati vas, ako on smatra da treba da vas vidi. Zašto? Zato se mi u poslednje vreme masovno lečimo sami. Kad odemo, ja pođem od sebe, ja odem na kliniku i kažem hoću da uradim tumor marker debelog creva. Oni kažu, ko vam rekao? I kažem, ja. Tako je. Jer počinjem sama sebi da budem... Tako je, a to bi u stvari radio, trebao da radi vaš porodični lekar. Međutim, našim kolegama u Domu zdravlja oduzeta je čak mogućnost da urade hormone štitaste žlezde. A svaki četvrti građanin Srbije danas ima nekakav poremećaj u funkciji. Nama nijedan anestezijolog više kod mene na klinici neće da uvede pacijenta u anesteziju zato ukoliko nemate hormone štitaste žlezde kako treba. Zašto? Zato što nam se dešavalo da odradimo operaciju, sve bude super, kontrolni skener fantastičan, a meni pacijent u komi 4-5 dana. I onda se pitate gde ste pogrešili. I onda kad smo videli da zapravo vrlo često postoje ti poremećaji od hipotireoze do hipertireoze, a naše kolege u Domu zdravlja, iako se zna koliko je to često, ne mogu da pošalju vas da vam recimo odrede hormone štitaste žlezde, iako možda klinički mogu da posumnju u to. Zašto se sve to ne smanjamo kad mi plaćamo to zdravstvo redovno? To morate da pitate ljude iz fonda. Ja sam neko ko zaista podržava činjenicu da mislim da Ministarstvo zdravlja mora da ima mnogo, mnogo veći uticaj na RFZO, odnosno Republički fond zdravstvenog osiguranja. I mislim da je velika greška što je svojevremeno RFZO odvojeno od zdravstva, odnosno od Ministarstva zdravlja. Zašto? Kad god nešto tražite, neki novi aparat, neki novi lek, vi se prvo obraćate Ministarstvu zdravlja. I očekujete da će vam ono pomoći. A onda ljudi iz RFZO-a kažu, pa mi vam dajemo plate. Mislim, ne dajete mi plate, lekari i tekako dobro zarade svoju platu. Znači, niste vi ti koji meni iz milošte dajete novac, nego vi plaćate
i to mnogo manje plaćate onaj trud i rad koji sam ja uložila, i ne samo ja, nego moje kolege, da bismo izlečili nekog pacijenta. I šta se dešava? Pojavi se novi lek. Onda mi napišemo predlog da taj lek, jer je već zaokazan u literaturi, postoje podaci, efikasan, prvo pišemo o komisiji Ministarstva zdravlja. Onda to ide na komisiju RFZO-a i dok se cela ta priča zatvori, prođe vam 2, 3, 4 ili 5 godina. Zašto? Zato što ljudi u RFZO-u određeni tvrde da nisu, recimo, dobili. Ja sam lično nosila svoje vremeno za jedno 20-ak i nešto lekova mišljenje. Pritom smo mi bili vrlo kritični, mi nismo sve indikacije tražili da prizna RFZO, nego zaista onda gde postoje statistički značajno poboljšanje u preživljavanju, u odlaganju recidiva, tumora ili nekakve druge bolesti. I da bi došlo do toga da direktorka tadašnja RFZO-a meni rekla, ali Dano, ja nisam, vi niste predali zahteve, kako rekao, nismo predali, ja imam sve to, ja sam lično odnela. Znači, dolazilo je do toga da i direktora lažu da nisu stigli zahtevi. Čiji je to interes? Da li je to zaista pokušaj da se uštedi novac ili je to pokušaj da, eto, ljudi koji imaju malu šansu za nekako duže preživljavanje ne dobiju lek? Ja ne znam ko to radi i zašto radi, ali kada bi se to sve spojilo u jedno i kada bi bila jedna komisija, onda bi bilo jasno zašto to treba. Zašto, ako postoje literaturni dokazi da je nešto efikasno, zašto mora prolaziti 2, 3, 4, 5 komisija i ide ping-pong od RFZO-a do ministarstva, od ministarstva do RFZO-a? To treba da bude pod jednom kapom. To je moje duboko ubeđenje i mislim da bismo tada mnogo i efikasnije radili. S druge strane, RFZO mora da nađe načina, govorim sada o državnom zdravstvu, znači ne govorim o privatnom zdravstvu, da plati ljude koji rade i da na neki način kazni ljude koji ne rade. Mi smo svi svedoci da postoje lekari koji ne dižu glavu od posla i da postoje lekari koji jednostavno u 11-12 sati, pogotovo po klinikama, nisu više tu. Ja sam sve dok toga. Ne možete ih pronaći ili negde putuju ili drže nekako predavanja i slično, sve imamo istu platu. A onda kad vidite koji deo lavovski posla su odradili oni koji su na klinici, oni su u stvari zaradili novac i za ove koji šetaju. Možda oni zaista smatraju da šire, tako kažem, reklamiraju srpsko zdravstvo i tako dalje, ali ja nisam duboko ubeđena u to. Ali ima neko to da kontroliš, doktorka? U sadašnjem sistemu ne. U sadašnjem sistemu ne. Postoji, mi još uvek nemamo jedinstveni sistem elektronski, da vi tačno vidite ko je šta radio. Mi još uvek, recimo konkretno kod mene na klinici, vi morate da brojite operacije preko protokola, umesto da pritisnete dugme i vidite tačno ko je šta uradio. S druge strane, imate operacije koje su izuzetno teške, izuzetno opasne za pacijenta, gde su pacijenti jako teški, ulaze u operaciju. Imate operacije koje mogu da se završe za 15 minuta. Znači, nije sve jedno koliki broj kojih operacija ste uradili. I naravno da nije sve jedno kako je prošao pacijent. Da li se on vratio na svoj posao ili je ostao neurološki oštećen ceo život. Znači, može da se nađe. Mi ne treba tu da izmišljamo slanu vodu, nego treba jednostavno da iskopiramo ono što je dobro, baš sa tog istog zapada, kakome toliko težimo, da iskopiramo kako su oni to uradili, kako su to Nemci regulisali, kako su to Englezi regulisali, kako su Francuzi regulisali. Ako ništa drugo, imamo mnoge serije koje možemo da pogledamo, da vidimo sistem u stvari kako su... Pa molim vas, vi imate urgentni centar. Ja kažem, meni je zaista... Sramota me kad uđem u primni takt urgentnog centra u Kliničkom centru Srbije. Za 30 godina, to je jedna dušegupka, gde kada se napravi gužva, ljudi kolabiraju jednostavno zato što nema vazduha. I to ne može niko da negira. 87. godine u decembru, sad će biti 30 godina urgentnog centra. To je bruka i sramota, ceo Beograd i ceo Srbija dolazi tu. Oni nisu napravili primni trakt kako treba. Eno im ga primjer kako su napravili Kragujevčani. Rade Pavlović, koji je bio tada direktor, je napravio onako kako treba da bude. S druge strane, koncept specijalističkih ambulanti u urgentnom centru je potpuno besmislen. To upravo ove serije pokazuju. Vi morate da imate specijalistu urgentne medicine, koji će napraviti trijažu. Nama trijažu na ulazu u urgentni centar prave deca koje su juče završila srednju školu. Ne može tako. Ne može tako. Znači, treba u urgentnim centrima zaposliti specijaliste urgentne medicine, ljude koji znaju da se orijentišu, koji znaju tačno koga treba da pozovu, i onda potpuno postaje besmisleno. Naši mladi lekari sede u urgentnom centru, verujte mi, za šamare koje dobiju supružnici jedan od drugoga, da bi napisali nešto što će sutra oni izneti na sud. Neurohirurg koji treba filigransku operaciju da radi,
treba da radi operaciju u kome jedan milimetar pogrešan vama može da ugrozi život pacijenta. On mora na to da bude skoncentrisan. On mora da se zna da se snađe unutar lobanje bez obzira gde se nalazi tumor i koliki je. I umesto tome da se posveti, da bude po ceo dan anatomiji, da bude po ceo dan u sali, da gleda pacijente za koje je odgovoran, on sad i tamo piše ko je koga ošamario u urgentnom centru. Bez ikakve želje da ja ni podaštavam rad urgentnih medicinara. Dobar specijalista urgentne medicine, on je taj koji spašava život pacijentu, jer ga pošalje kod mene na vreme. Ja sam samo dalje njegova produžena ruka. I zaista, kad ljudi kažu da nije bilo te i te doktorke koja me je poslala tu i tu, ja ne bi bio živ, to je tačno. Ali zato u takve institucije treba staviti specijalista urgentne medicine. Da se zna šta treba da a ne kao što je bilo pre 30 godina, znači stavite pacijenta na kolica i onda od ambulante do ambulante, to je mučenje. I meni uopšte nije jasno zašto ljudi koji vode sada urgentni centar u Beogradu, zašto nešto ne preduzme. Ja ne vidim razlog. 30 godina se to nije promenilo. Mi se susrećemo tu sa velikim problemima, a svakog dana dobijemo neke novosti kako se poboljšalo, kako... u stvari mi, ja to kažem, mi naš mozak, u stvari mozak građana, vodimo kao na ringišpil. Pa sad sam te spustio s ove stolice, pa te vrtim ponovo, pa te vratim na sledeću. Imamo besplatne preglede, štitne žlezde i ljudi kažu... I jao, eto šta misli država o nama, imamo besplatne preglede. To je dobro. To je dobro jer time se nadomešćuje upravo ovaj nedostatak dobre organizacije u svakodnevnom radu. Vi da imate, ali meni ne treba besplatan pregled štitne žlezde, ja ako osetim, ja ću da idem kod lekara. Tako. Dajte vi meni organizaciju kad sam ja došla kod vas. Pa kao što ste rekli, ispregledao me doktor i rekao: "Gospođo Jelena, vi treba da idete tu i tu kod tog i tog lekara, taj problem." I ja sam onda došla kod vas i sa vama sam završila svoj problem. Tako. I otišla sam kući. Što biste vi mene šetali na 100 vrata i pregledali od glave do peta ako sam ja već neke stvari uradila? Procene su da dobro obrazovan porodični lekar može da završi 80% posla. Znači, nama specijalistima ostaje tih 20%. S druge strane, porodični lekar, pravi porodični lekar, bi morao da bude kontrolor specijaliste. Jer ako on meni pošalje pacijenta i ja ga vratim u lošem stanju, jednom, drugi put, treći put me neće poslati. Reći će ona, ne zna da operiše, ne možeš šalješ kod nje. Reći će kolegi, ne možeš kod da viš kako šta radi. I to tako treba da bude. Ja se iskreno nadam da će ova država imati snage da zaista u narednih nekoliko godina napravi tu korenitu reformu, a za sada situacija je takva kakva je. Ono što je bolje, bolje je naravno, to ja mogu da kažem koja sam radila 90-ih, to moje mlađe kolege ne znaju. Ono, nemamo nedostatak materijala koji smo imali onda, ono je bilo strašno. Ja se sada užasavam odakle mi hrabrost da sa minimum materijala koji mi je potrebno za operaciju ulazim u operaciju. Ali nismo imali izbora, ili spašavati pacijenta ili ga ostaviti njegovoj sudbini. Utoliko je bolje što zaista sada više ne dolazimo u takve situacije. S druge strane, nabavljeno je dosta aparata, recimo ja gledam kod mene na neurohirurgiji, bar u kliničkom centru, zaista kojih ranije nismo imali, koji bitno poboljšavaju i naš rad i olakšavaju pacijentu taj postoperativni tok. Ono što je dobro isto, nabavljen je sad veliki broj linearnih akceleratora i konačno, ja se nadam, više neće biti lista čekanja za zračenje. To je bilo nešto najružnije što je postojalo. Ali činjenica da 10 godina ni jedan novi linearni akcelerator za zračenje, a sa tolikim brojem novoobolelih svake godine od malignih bolesti nije nabavljen, to je bilo prosto strašno. Utoliko su stvari pomerile na bolje. Šta je sada, šta bih ja recimo konkretno radila? Vi imate jako dobrih lekara u svim sekundarnim centrima. Osloboditi ih politike. Mi svi znamo ko je kakav lekar. Mi se znamo međusobno. Znači, postavite čoveka, možda je on odličan hirurga, nema organizatorske sposobnosti, ali sigurno da je vam lekar koji je sebi uspeo da napravi nekakav mikrosvet u kome sve dobro funkcioniše i njegove sestre i njegove kolege i tako dalje. On očito ima nekakav, da tako kažem, marketinški, ima taj duh. I treba dobre lekare pustiti da organizuju posao u njihovim bolnicama i pomoći im ne samo da u kliničkom centru ima svega, nego da u ovim sekundarnim centrima ima svega. Vi imate sjajni hirurga svuda, i u Kruševcu, i u Užicu, i u Kraljevu, i gde god hoćete. Te dobre lekare, lekare koji su posvećeni svom poslu, svi znaju ko su oni, njih treba pustiti da vode bolnice, a ne... Ja pripadam ovoj partiji, sad ovo mesto pripada SPS-u, ovo mesto pripada SNS-u, ovo pripada DSS-u. Alo! Oslobodite medicinu politike.
Pustite da bolnice vode ljudi koji su se dokazali u svome poslu. Da je crkva ušla u politiku, pa više nemamo ni popa ko popa, nego imamo popa političara. Nažalost, u Srbiji je sve politika i mene kada pitaju zašto se ja, doduše, smatram amaterski za sada ovim politikom, pa upravo zato što ako niste, nemate nikakav politički uticaj. Nažalost, vi ne možete ništa dobro raditi za svoju sredinu. E sad tu imate dve vrste ljudi koji se bave politikom da bi zaista nešto napravili za opšte dobro i ljude koji gledaju isključivo svoj džep i svoj interes. Dalje od moje porodice, znači, ništa me ne interesuje. Takve ljude treba skloniti sa političke scene i dovesti ljude koji zaista vole ovu zemlju, ima ih puno. Ima ih puno, verujte mi. I ja ako sam za nešto zahvalna politici, to je što sam shvatila koliko sjajnih ljudi ima u Srbiji. I apsolutno ne može niko da me ubedi da ništa ne može da se uradi. Ne. Mi jesmo postali apatični, zato što smo mnogo puta prevareni, mi jesmo postali apatični jer smo svedoci svakog trenutka da dolaze sad ne toliko u Beogradu. Znate, Beograd je ipak konglomerat svega i svačega, ali po manjim sredinama ljudi se strašno bahato ponašaju, pogotovo ako su neki faktor u toj svojoj strančici ili stranci ili već kako da ih nazovem. To je samo dokaz nedostatka domaćeg vaspitanja. Znate, nema potrebe, ako vi vredite, nema potrebe budete bahati. Dobro, morate neki put da podignete glas da bi sve to funkcionisalo, još uvek ljudi su na to ovde navikli, ali generalno vi treba da budete stručni, treba da stoji struka iza vas i onda ja mislim da nećete imati ni problem sa autoritetom. Problem sa autoritetom imaju ljudi koji su postavljeni na rukovodeća mesta po političkoj liniji. Nažalost, negativna selekcija je ono što ubija Srbiju i dan danas. I sa time vrlo lako možemo da se izborimo. Dajte najstručnije, najbolje, brate, neka rukovode i oni će izabrati iz načelnike odeljenja. Kod mene, recimo, direktor je jedan vrlo ozbiljan neurohirurg, ozbiljan čovek. Znači, mi kao načelnici smo njegovi pomoćnici. On bira svoj tim. Ko što je tima, ne treba bude načelnik. Ali imamo svi mi i dokaze kako radimo. Znači, lako je prebrojati koliko ste operacije imali, kakvi ste operacije imali, da li primenjujete ono što se primenjuje u Njujorku ili u Parizu, da li radite po tim principima ili u Moskvi. Moskva vrlo prati. Neurohirurgija je u, što se kaže, u Rusiji sada izuzetno razvijena. Ja sam se zaprepastila kad sam shvatila da Novosibirski imaju magnetnu rezonancu u operacionoj sali, što ima malo koja klinika na zapadu. Mi pokušavamo da pratimo, pokušavamo da budemo u toku. Uvek je nešto što nedostaje, ali posebno mislim da ovaj deo, južni deo centralne Srbije, apsolutno mora da bude opremljen svime što je neophodno da se ljudi leče na najsavremeniji način. Toga nema. No. To znate i vi sami, vi ste upoznati sa tom situacijom, ne samo Kruševačke bolnice, nego, ajmo da krenemo, Leskovac, Vranje, tamo je još gora situacija nego što je ovde. Ovde se maksimalno negde, koliko sam ja primetila i kao novinar i negde kao stanovnik grada Kruševca, pa se nekako bore i tu malo donacije, malo se ove skupi neki novac, pa se to i kupi, dokupi i dobije se ove, i trude se maksimalno ove, da, ali još uvek i te kako mnogo što nedostaje. Slažete li se sa mnom da vi spadate negde u tu grupu lekara, negde sam ja stekla utisak gledajući vaše ove razgovore i vaša otvorenost, da ne znam sad u 12 noću nešto da mi zafali i ja da pozovem da kažem ja doktorka Danice gotovo, ja ću da umrem, nije mi dobro, vi ćete mi reći evo čekamo za pola sata, dođite, sad ćemo odraditi pregled. I to je negde, onda vi u stvari dobijate tada veliku ljubav ljudi oko vas koji vas okružuju i uopšteno stanovnika, znači kažu jao doktorka Danica, pa da nije bilo nje, ja gotovo odo dva metra, kako kažu naše stare ispod zemlje, ili odo da se pozdrave sa Bogom, ali hvala Bogu, eto spasila me, baš zato što je ništa nije mrzelo. Imamo, čujemo, mnogo hvalimo lekare, ali imamo i onih lekara gde naši sugrađani i te kako pojure, čak i fizički da se obračunavaju, pa tu reaguje i policija i zaključavanje, a to je samo razlog zato što ili ih mrzi, ili jednostavno ne žele da se fokusiraju na tog pacijenta. Ili su razočarani. Ili su razočarani. I neopravdano, naravno, nisu naši pacijenti krivi zato što mi imamo male plate, ne dopustimo male plate. Ja se slažem s vama da ste vi neplaćeni. Apsolutno. Ako neko
Isto tako smo neplaćeni i u Beogradu kao i ovde. Znam, ali ne može neko ko je u skupštini tamo sedi, mota one papire i stavlja... I ne zna šta čita. Da, i ne zna šta čita i stavlja slike ove na društvenim mrežama da se pohvali da je on seo u tu skupštinsku klupu i da mi prosipa pameta, a znam da nimalo nisu pametni jer mnoge od njih poznajemo. Ali koga je izabrao? Pa ne znam. Ko je kriv što on sedi u... Pa verovatno mi svi kao građani. Ali u svakom slučaju on ne može da ima veću platu od vas. Naravno, naravno. I drugo, na sve to ne može ako je doktor, a radi ali je ujedno i u odboru u skupštini, ne može da ima tamo platu i ne može da prima platu na odeljenju. Tako je, jer ne radi na svom odeljenju. Baš to. A toga ima, itekako. Mislim da sad u poslednje vreme ne. Jer imala sam sticam okolnosti svojih bliskih kolega koji su bili poslanici i tako dalje, obično su se, moj kolega sa klinike, profesor Đurović, on se odrekao plate poslaničke, kad je bio u skupštini, primao je platu u regularnu i on je zaista uradio, imao je svoja dva dana operativna kad operiše, znači nije ništa se promenilo u njegovom odnosu, samo je imao više obaveza jer je morao da čita sve te zakonske akte i tako dalje, nije dugo bio tamo poslanik, ali generalno on se odrekao plate poslaničke i mislim da on treba da bude primer kako treba i drugi da odrade. Nije želao da napusti fakultet, nije želao da napusti struku, da se udalji potpuno od medicine, radio je. Jedino je bio odsutan kad su imali te sednice, tada je bio odsutan, ali sve ovo drugo vreme je operisao i to je bila njegova odluka, da ostane na fakultetu, da ostane na klinici, a ovu platu nije primao. Možemo mi da iskontrolišemo te ljude koji sede u skupštini, koji primaju platu u bolnici, pa da se, ili na kliničkom... Pa vrlo jednostavno. Pa da se to lepo saseče i onda ili si političar ili si doktor, bireš šta ćeš od tada. Tako je. Ili sediš u skupštini ili radiš kao lekar. Ne možeš na dve stolice da sediš i da negde, kao i mi sami građani, negde da se stvori neka mogućnost da mi možemo da mi glasamo da se plate povećaju zdravstvo. Jer kad vi imate dobru platu i kad ste vi smatrate da ste cenjeni time što imate dobru platu kao lekar, pa vi ćete se mnogo bolje ophoditi i onda bit ćete raspoloženi. Nećete da se ophodite prema meni kako treba kao lekar i pacijent. Nego kad znate zašto se mučite, bar znate da ste plaćeni za to i vi ćete biti raspoloženi. Vaša porodica će biti raspoložena. Pa evo ja ću da vam kažem samo za neurohirurgiju. Pa ja ću biti izveću na mnogo bolje. Tako je. Da ne idem dalje. Znači 6 godina klinike, 6 godina fakulteta, 6 godina specijalizacije i onda vam treba još 10 godina, najmanje 10 do 15 godina specijalističkog staža da uđete u operaciju u salu i da kažete šta god da se desi sad u ovoj operaciji, ja imam rešenje. To je otprilike nekih 20-ak godina. Da mirno uđete u salu, tako je, i papir i knjigu i sedeli u sali i okapavali i tako dalje. Nisu američki doktori bolji od nas zato što su pametniji. Oni samo mnogo više rade, a rade mnogo više zato što su mnogo više plaćeni. Kad se opredelite da budete lekar, znači nema više radnog vremena, nema praznika, nema vikenda, da, vaša deca su vama najvažnija, ali odmah posle dece vama je važan vaš pacijent. Takav odnos treba da bude. I to, takav odnos mora da bude i na građana. Možemo da stavimo i ovaj sistem, kad ste već pomenuli Ameriku, kod njih kad već krenete da se školujete, počeš od srednje škole, da biste bili medicinski radnik i sutra doktor, vi ujedno ste celog dana van kuće. Pre podne ste u školi, popodne ste u bolnici. I to tako traje sve dok ne postanete specijalista. Zatim kad krenete na fakultet, vi više vremena provodite u bolnici, imate dežurstva, prva, druga, treća, nego što sedite na fakultetu i slušate. I da li slušate u stvari ono što ste vi ispredavali, ili je došlo tamo da se samo upiše da vi vidite da je Marko Marković bio na predavanju zbog neke ove bolje. Ja i tu moram da kažem da su se stvari promenile kod nas na fakultetu, još uvek to nije onako kako bi trebalo da bude, da studenti zaista budu po ceo dan na klinici i da se mi njima bavimo po ceo dan, ali ono što je razlika u odnosu na to kad sam ja studirala, prvo sada su grupe recimo na hirurgiji mnogo manje. Uveden je taj klinički asistent koji je omogućio velikom broju naših mlađih kolega da dobiju šansu da sutra naprave akademsku karijeru. Ranije to nije bilo tako moguće. Ako ste imali sreće da ste simpatični šefu, vi ste išli za asistenta, ako niste imali sreću, morali ste da budete 4 puta bolje od ostalih da bi vas ipak nekako progurali u asistenturu, pa onda dalje docenturu, profesuru i tako dalje. Sada, recimo, ja sam
sam šef katedre hirurgije na Medicinskom fakultetu u Beogradu, mi u ovom trenutku sada već imamo preko 50% kliničkih asistenata. To su ljudi od 30 i neke do skoro 50. godine života, jer smo smatrali da je potrebno da svi oni ljudi koji dobro rade svoj posao, koji su dobri hirurzi, dobiju šansu da uđu u nastavu i da naprave akademsku karijeru. I mislim da je to bio odličan potez. S druge strane, mnogo sada imate asistenata, grupe studenta su sada mnogo manje po asistentu. 6, 7, 8, a ne 15, 20 kao što je to bilo u moje vreme. Ono što nedostaje, naravno, jeste da studenti budu po ceo dan na klinikama, sem na ginekologiji kada imaju taj čuveni internat u porodilištu, sve ostalo vreme su oni zapravo 3-4 sata na klinici, gledaju pacijenta, razgovaraju sa svojim asistentom i slično. Naravno da treba da uđu u salu, naravno da treba da znaju da stave, svaki lekar treba da zna da stavi šav, svaki lekar po mom dubokom ubeđenju treba da zna da napravi intubaciju, da odradi nešto i hiruški, i anestezijološki, i internistički, ono što je neophodno pogotovo za tu prvu pomoć, i to kvalitetnu prvu pomoć, ne opštu prvu pomoć koju stavlja i policajac na putu da mu da. Ono što treba da se promeni, to je da se upravo oni sede non stop tu i da svi mi njima pomažemo, odnosno da im pokazujemo. Šta je problem? Kada sam ja rekla da mora da se promeni na jednom od sastanaka nastavno-naučnog veća i da studenti moraju ceo dan da budu na klinici, onda mi jedna koleginica rekla: Grujičićka, to znači da i mi moramo po ceo dan da budemo na klinici. Pa rekao, znači, a molite za ovaj novac. I opet dolazimo na to koliko su takvi profesori plaćeni i tako dalje. Pritom, verujte mi, kod mene na klinici posao je takav da vi jednostavno, operacije dugo traju po 4-5 sati, vi ako hoćete da uradite 3 operacije, ako krenete ujutru, vi završavate uveče. Nikada ni jedan moj kolega nije dobio dinara preko vremenog rada zato što je ostao popodne da završi operaciju. Nikad, niko, ni moji stari profesori, ni moje kolege, sadašnja moja generacija, niti ovi mlađi. Zašto? Zato što mi svi često dežuramo, imamo po 40 sati dežurstava, po zakonu to je taj prekovremeni posao koji može da vam se plati, a ako radite preko 40 sati, to ne može da se plati. I šta ćete? Imate varijantu, šta ću, ja ću sad u 4 sata da ostavim otvorenu glavu pacijentu, zato što... Pa naravno da ne možete. I s druge strane, naši su pacijenti, nažalost, dolaze u tim nekim završnim fazama bolesti. Naši maligni tumori, recimo konkretno na mozgu, ljudi dođu na lečenje u terminalnoj fazi svoje bolesti. Kad već dobiju nekoliko epileptičnih napada, imaju žestok neurološki ispad, 85% glioblastoma počinje lečenje u urgentnom centru. Znači vi stižete kao hitan slučaj. Takvog pacijenta, koji za mesec dana bez ikakve intervencije će biti sigurno mrtav, vi ne možete da odlažete. I ne možete da kažete, kao kod benignih tumora, dobro, nije važno da ću ga operisati sad ili za mesec dana. Ne, vi morate sada da ga operišete. I uopšte naša grana je takva. Ali, evo, nikada niko nije ni tražio ni dobio prekovremeni rad i ja kažem, to ipak govori o velikoj svesti lekara, bar kod mene na klinici, a ja sam sigurna da takvih ljudi imaju u svim institucijama. Imate i u sekundarnim zdravstvenim centrima, imate i u domovima zdravlja. Ima, a i nema. Ja, na primjer, lično sam imala slučaj i to i pričam kad god tako sednem sa ljudima koji mogu da me razumeju. Kažu da karcinom pankrasa i karcinom mozga se negde, da su to negde dve najgore operacije, zato što je pankras onako spužast, mekan, teško se dolazi do njega. I kasno se otkriva. I kasno se otkriva. To je najveći problem. A opet otkriti i karcinom mozga nekako nigde. Nema preventive. Nema preventive. Sve da idemo da snimamo glavu, kao šta snimam glavu, šta mi fali. I onda dođemo do tog problema. Ja se ubih pričajući, prvi znaci tumora na mozgu su vam upravo te fine promene u ponašanju koje može da primeti samo porodica pacijenta. Znači, nešto što nije bilo karakteristično za čoveka koji je, recimo, star 50-60 godina, odjednom on počne nekako malo čudnije da se ponaša. I taj period kada je možda, nažalost, u tim najmalignim tumorima mozga, svejedno vam je malte nekad počete lečenje, ali ipak je drugačije kvalitet vašeg života. Je drugačiji kad se to otkrije kada je manji tumor nego kada je veliki tumor, kada ste vi već oduzeti, kad je vrag odneo šalu. Da ne govorim da se sad sve više i više pojavljaju ti tumori koji istovremeno rastu na više mesta. Primarni tumor mozga koji raste na 3, 4, 5 mesta, da vi zaista ne možete ništa da uradite. Ali oni su ipak mnogo ređi. Ali te fine promene u ponašanju, ljudi su onda skloni, a otišao u penziju, izgubio je posao, umro mu je neko blizak. I onda ljudi u porodici postaju psihijatri i tumače to ponašanje umesto da odu kod lekara. I ja sam duboko ubeđen da svaki lekar opšte prakse treba da ima slobodu da pacijenta pošalje na skener. Ne da traži neurologa, nego da može da ga pošalje na skener. Pogotovo lekari opšte prakse koji znaju pacijenta.
Negde se pojavljaju česte glavobolje, obično žene to pripisuju migrenom ili možda ako već ulaze u menopauzu, pa kao je to je zbog toga i nikako da se... Ali glavobolja nije karakteristična znak tumora. Svarno? Tek u završnoj fazi. Ja sam, na primjer, svega u 30% slučajeva vi glavobolju imate kao jedan od glavnih simptoma. Svega u 30% slučajeva, i to u onim završnim fazama kad je već povećan pritisak u glavi, kad je već tumor veliki ili je tumor doveo do problema u cirkulaciji moždinske tečnosti. Inače, glava, glavobolja po sebi uopšte nije tako čest znak tumora na mozgu. Ja sam, na primjer, imala ovaj slučaj devojčica 95. godište, koja je bila moja komšenica, nažalost preminula je, ali roditelji su otkrili taj problem kada se ona žalila da ne vidi. Tako je. I ne vidi, i onda u momentu joj se stvori crno pred očima i vrati se ponovo, vidi kad su oni već otišli kod lekara, dete je već otkriveno da ima to. To je posebno karakteristično za decu. Kad imate tumore u predelu hipofize, u predelu optičkih živaca i optičke raskrsnice, deca su neverovatna koliko mogu da vas zavaraju i koliko oni mogu da tolerišu i da trpe. Ja prosto neki put ne znam, kad operišem takvu decu, čime oni vide, gde su ta vlakna vidna kojima oni vide, a ja na operaciji ne mogu da ugledam ni jednu normalnu strukturu u toj regiji. Znači, svaki roditelj koji vidi da nešto sa detetom nije u redu, da se često menjaju naočare, da se dete žali da ne vidi, da stalno škilji, uvek treba da proveri da uradi nekakvu magnetnu rezonancu ili nešto. Ja sam imala slučaj devojčice jedne iz Smederevske Palanke, iz Mladenovca, izvinjavam se, kojoj je čovek u socijalnom koji je izdavao naočare rekao majci: ženo, ovo su šeste naočare za 3-4 meseca, vodi ovo dete bre kod neurologa, on ne vidi dobro, nešto je drugo. Zamislite, čovek koji je shvatio da se nešto dešava, iako kolega oftalmolog nije verovatno obratio pažnju smatrajući da retki su tumori na mozgu, možda se ništa nije desilo, ona je zaista imala kraniofaringeom, ali eto, na vreme je otkriveno i ona je sada dobro, velika devojka i tako dalje. Uvek imate i lepe priče iz takvog perioda. S druge strane, vi imate situaciju da vam od uzrasta deteta zavise simptomi. Dete koje je prohodalo i odjedno više ne želi da hoda, hvata se za mamu, on traži, neće da hoda. Deca reaguju instinktivno, znači najčešći tumori u dečijem dobu su tumori zadnje lobanjske jame, kako je mi zovemo, odnosno malog mozga. Oni gube ravnotežu, padaju i povređuju se i dete naravno instinktivno reaguje na bol. On neće da hoda zato što zna da će da padne i shvatio je da će ga to boleti, zato se hvata za mamu. Znači, moj savet pedijatrima, znači, deca koje su prohodala normalno, odjednom iz nekog razloga ne žele da hodaju i roditelji se na to žale, uvek treba da pomisle da se nešto dešava u glavi. Deca starijeg uzrasta koja imaju uporna povraćanja, bez proliva, bez povišene temperature, bez upale grla i tako dalje, uvek treba pomisliti da li nešto postoji u zadnjoj lobanjskoj jami, da li nešto postoji na malom mozgu, jer to je najkarakterističniji znak, ta jutarnja povraćanja kod dece bez ikakvog razloga. Niti su prehlađeni, niti imaju temperaturu, niti bilo što drugo. Znači, to su neke karakteristične stvari o kojima bi trebali ljudi da razmišljaju. Kod žene kažu da se tumor blizu hipofize javlja kada je u pitanju sterilitet i kada idu na te veštačke oplodnje i primaju hormonske terapije. Zato se uvek ljudi, ginekolozi koji se bave sterilitetom, uvek uzmu kompletan hormonalni bilans svake žene. Zašto? Zato što prolaktinomi, to su najčešće prolaktinomi, oni su često praćeni sekrecijom mleka, iako žena nije ni u drugom stanju, niti se porodila, i oni su najčešći. I oni se leče lekovima. Tu čak i ne morate da radite operaciju, čak i kod jako velikih tumora naše kolege endokrinolozi njih drže potpuno pod kontrolom. I evo, medicina je postala timski rad. Recimo, neko bi rekao: aha, tumor hipofiza, odmah operacija. Ne. Mi, znači, moramo imati konzilijume lekara i tačno znati kakvi su protokoli lečenja za prolaktinom, naravno kad se radi o tumoru kod akromegalije, gde rastu ruke, noge, nos i tako dalje pacijentima. Naravno, tu je drugi pristup, kod Cushinga je treći pristup i tako dalje, ali endokrinolog i neurohirurg moraju zajedno, onda naravno i radioterapeut, donositi odluku kako je najbolje lečiti pacijenta. Današnja medicina je timski rad. Porodični lekar je i taj lekar opšte prakse, u stvari zapravo on je jedina jedinka, pa i tu treba da postoji nekoliko lekara opšte prakse, kažem, koji su upućeni jedan u jednu problematiku, drugi u drugu problematiku, tako i treba napraviti celu organizaciju. Ali bez timskog rada, bez mog anestezijologa, bez mog neurologa, bez mog patologa, bez radiologa, dijagnostičara, bez radioterapeuta, bez mojih asistenata,
Verujte mi, ja se nikad ne bi usudila da radim privatno. Jer to je, napravili ste jedan tim koji funkcioniše dobro, gde imamo dobre rezultate i timski rad je taj koji donosi pobedu. I tako vam je u svemu. U politici, u ratu, u vojsci, u policiji, timovi dobijaju bitke i ratove. Ne dobija ih jedan čovek. Jedan čovek kao jedinka koji nije okružen ljudima koje je nečemu naučio, ljudima kojima veruje, ne znači ništa. Pa bez mojih sestara, one su tu prve koje gledaju te bebe od 150 kila. Znači, ona ako ne primeti da se s pacijentom nešto dešava, kasno je kad ja dođem. Znači, od sestre, spremač neki put vidi, profesor, ko ovaj se nešto promenio, ovaj nije bio, juče smo normalno pričali. Znači, ceo tim vam je važan. Od onoga koji mu održava higijenu, do nas koji radimo te najkomplikovanije operacije.